pre javnog nastupa. Ego u backstage, a ti na stage. Sedi sa ispravljenim leđima. Zatvori oči. Izduži kičmu i podigni bradu. Dubok udah svetla. Izdahom kroz celo telo oslobađaš strahove, nesigurnosti, pritisak tuđih i sopstvenih očekivanja. Udah svetla, izdah svega što ti ne služi. Osjeti kako ti se tegli vrat ka gore. Još malo izduži kičmu i ponavljaj. Ja znam, ovo je moja tema. Samo ja znam šta je moja tema. Još jednom, ja znam, ovo je moja tema. Samo ja znam šta je moja tema. I treći put, nakon dubokog udaha i izdaha, ja znam, ovo je moja tema. Samo ja znam šta je moja tema. Siguran si u sebe, svoje znanje, svoju temu. Cilj je da daš to što znaš, ne da se dopadaš. Ispravan, jasan, svoj. Spreman si. Spremna si. Još jedan dubok udah mira i izdah straha. Srećno sebe daj. Neka tako bude i tako jeste.